Ovo je Marshmallow i uvek nosi masku, ali ja ću vam otkriti kako izgleda bez maske, kao i ostale tajne. Ovo je YouTuber Dream i ove godine ste bio video gde je pokazao svoju facu. Da li ste videli? Ja sam ga iskreno ovako nešto zamišljao. Nisam ga zamišljao nikako drugačije. A pazite što je tek ova devojka otkrila. Sad dolazi vreme kad svi imamo novogodišnje svetla. Da li znate kad vam umre jedno svetlo možete ga zamenite, bukvalno kupite samo taj deo i stavite. Najlaganije zamenite kao sijalicu na vašem plafonu. Ja ovo nisam znao. Znate koliko imam ovih traka gde pola sijalica ne radi, nisam imao pojma da možeš da uzmeš i da zavediš sijalicu. Pogledajte kako izgleda. Postoji problem, ne znam gde uopšte to ima da se kupi, ali vidite da stvarno može. Ja sam iskreno u šoku. Ljudi, pazite se, ako jako sije sunce napolju, pazite da vam direktno ne bije sunce u bilo šta što može da se zapali, kauč je ceo zapaljen. Da li vidite isto što i ja? Pogledajte ovo. Znači stoji tačno ovde svetlo i zapalio se kauč. Verovatno shvatate da je cijela kuća mogla da se zapali. Da devojka nije bila u kući da pomeri ovaj jastuk, zapalila bi se kuća. Znači ja vam kažem, krenula bi vatra i ovako u sekundi bi se zapalilo. Ja se sad plašim. Ovu tajnu niko nije znao 100%. Možete uzeti najobičnije grožđe koje ovako izgleda. Uzmete pumpu za duvanje guma ili šta god i bukvalno napumpate grožđe. Pogledajte šta će se desiti. Pazi sad, okej, ništa još uvek, ali pukne i pogledajte kako izgleda. Ne. I to ste kao možda pojedeš, da razumem. I ovo je još suvo grožđe, znači vidite, to je ono koje je skroz osušeno. Samo ako stisnete malo pumpom, napumpa se i pam. Može da se opet jede. Ja ne verujem. Ovo je nemoguće. Ja ovo moram da probam da bi poverovao. Nema šanse. Na ovom videu kada ostavite like, poveća se kao ovo grožđe. Vidite kako je puklo odjednom, e pa tako će i like samo jedno se poveća. Sve rime ovako izgledaju. Ali ovaj čovjek je otkrio tajnu. Otišao je da peca i uhvatio je providnu ribu. Ja bih volio da se šalim da je ovo neka fora, ljudi, ali ne. Ja to u životu nisam vidio, to jest ne možeš vidjeti u vodi nikako. Pogledajte, čak ima i usta i sve, ali je providno i vidio se čak organi. Ne znam da li ste svesni. Ovo je tako čudno. Vidite kako izgleda ispod vode. Vidite bukvalno sve organe ispod. Okej, ja sam iskreno u apsolutnom šoku. Nisam očekivao da postoji riba gde možete vidjeti organe. To je kao da hoda čovjek na ulici i da mu je koža providna. Zamislite to. Vidite skeletona bukvalno. A kad ste u prodavnici i ne možete nešto da dohvatite, povucite ovako. Ljudi nemaju pojma da to zapravo postoji. Znate da ja to nikad nisam video. Čak mislim da sam jednom pokušao da pronađem da li to stvarno ima i nisam pronašao. Zato molim vas, sjetite se ovog videa kada ste sljedeći put u prodavnici i vidite da li ima ovako da se povuče. Please mi recite da li to stvarno ima negde kod nas. Jako je genijalna ideja, a nikad nisam video. Čekaj, ne mogu se sjetiti, možda i jesam. Svako pakovanje koje ima ovako kao prozorčić, koji to služi da vidite šta je u kutiji, samo ga skinite i ovako koristite da sipate tu stvar. Znači to mogu da budu ili makaroni ili šta god. Jer recimo kada otvorite gore, sve će da se prosipa i neće ići tačno gde vi želite. Ovako napravite rupicu ovde gde već postoji rupica i samo izlazi na taj način. Ovo je najpametnija stvar koju sam video 100%. Svi imate slime u kući, ali da li ste znali, ako više vas dođe i povuče ga ovako, možete napraviti najveći mehurić na svetu, to jest ovo nije ni mehurić, ovo je nešto ogromno. I ako mislite kao daj bre, Dex, to nije slime, bukvalno me nas zezaš. Ne, kao što vidite kada se stiste ovako, u pitanju je pravi slime. Samo treba više vas da uzme i da ga ovako pomeri gore dole. Okej, ovo je ekstremno cool i satisfying. Ne znam da li volite sushi, ali pogledajte kako se zapravo roluje taj sushi. Ja to nisam znao do sada iskreno. Znači mislio sam da čovjek dođe i onako ga pravi u krug, razumete, to bi je bilo u glavi. Ali ne, postoji mašina i čovjek je sad sve otkrio. Ljudima je mozak eksplodirao na TikToku kada su ovo videli, jer niko nije znao da postoji ta mašina. Tadi se zali doda stvar da držite noževe. Ispod ima rupice. Ček, pogledajte kako izgleda. Mislim, to nije nešto kao wow, samo niko nije znao da su rupice ispod. Sad je pitanje da li ste dobro okrenuli. Da li treba možda da opačke? Ne, sigurno je ovako. I znam što su tu rupice. Verovatno ako stavite prljav nož da tu ispadnu kao mrvice ili što god. Ovo će vam biti korisno samo ako ste devojka, ali iskreno imam neki osjećaj da ovo devojke ne znaju. Kada odvrtete ovaj gornji deo, kakve god ovo olovke treba da bude, možete da je kao zarežete i da bude oštrija. To je sigurno neka olovka za crtanje po licu. Verovatno za obrve ili tako nešto. Nemam pojma. Ne, piše lip, znači za usta. Kad sedite na WC šolji, samo znajte da možete izaći gospodin Miš odavde. Ja se ne šalim, ljudi, pogledajte ga. Ako se pitate zašto je sve zeleno, tako izgleda kamera koja snima u mraku. Nije fake video, stvarno se desilo, neko je snimio ovo. Daj, nemoj mi to pokazivati. Slobodno je stigla nova Rockfam kapa, koju vi možete uzeti na desktop.com/shop. Triknite si brzo na Rockfam shop i uzmite vašu kapu dok još možete. I zašto je bukvalno pre 2 dana. Požurite i kupite kapu dok je još uvek tu i šaljite mi slike kao Slobodan. Svi mislite da su meduze opasne, zar ne? E pa pogledajte ovo devojku, znači ona je našla meduzu. Uzela je, drži je u šaci trenutno, ne znam da li vidite. Odlučila je kao da je opere malo, čisto zašto da ne. I pogledajte, drži je bukvalno u ruci. Sad pitanje je da li je ova meduza mrtva ili šta, ali kako je ne ujede? To jest meduza ne može baš da te ujede, nema usta. Ali možda to peče i to ekstremno jako boli. Tako da ljudi, ako vidite meduzu, nemojte ovo raditi. Znači ova devojka je ili imala sreće ili zna da priča sa meduzama, nemam pojma. Ajkule su ogromne i ovako izgledaju. A da li se svesti šta je ovo ovde? Ovo je najmanja ajkula. Mislim da je to čak bilo u jednom videu kad
sam pokazivao najčudnije stvari. To je ljudi Ajkula, prije nego što se rodi. Znači ja ne mogu da vjerujem. Ovo džinovsko stvorenje koje ovako izgleda sad je ovako izgledalo kad je bila beba. Znači Ajkula je čak manje od čovjeka kada je beba, ali kada postane ogromna, ne može se poraditi sa čovjekom. Svi ste sigurno vidjeli Marshmallowa, čini mi se da čak bio i u Fortniteu. On uvijek nosi ovu masku i niko ne zna kako izgleda. Tako da li si spremni da sada skine masku i da vidimo njegovu facu? Idemo 3, 4, sad i evo ga! Okej, okay, ja nemam pojma i nikad u život... Ček, to nije Marshmallow. Zar to nije onaj pevač? Zar to nije ovaj lik? Pogledajte. To je neki pevač. Mislim da su nas slagali. Jednostavno će zauvek imati masku i ne znamo ko je. Svi znate da tiganje ima ono crveno na sredini? Kada to postane skroz crvene boje, onda znači da je spremno da stavite recimo nešto da pečete ovde. Vidite kako sad nije skroz crveno, ima tačkice. E pa čim postane skroz, to znači da može se stavi. Vidi, ja nikad u životu ne kuvam ništa u kuhinji, tako da ovo mi ne znači ništa. Kada prenose velike ribe, to rade ovako. Svi znate da će riba da se uguši ako nema vodu, tako da im naprave akvarijum od kese. Ovo je čudan način za prenos riba. Stavi ih ovdje na gomilu i neće nijedno da se uguši, sve normalno dišu ispod vode. Okej, okay, to jeste malo čudno ako mene pitate, nisam ovo nikad u životu video. Kako su to kesice unutra? Jel vidite neke kesice? Pazi kao nešto ljubičasto i crveno, šta je to? Evo još jedan dokaz za onu prodavnici, kad ne možete da dohvatite, samo možete da izvučete. To čak ima i na upaljačima i na čokoladama, znači sve što postoji u prodavnici postoji ovo kao da izvučete. Čekaj, ja to stvarno nisam video. Ljudi, setite se obavezno ovog videa sljedeći put kad budete u prodavnici i probajte, možda stvarno radi. Evo, nemam pojma. Kad pokušavaju da sklone ogroman tepih, to rade na ovaj način. Čekaj, da li je to uopšte tepih ili ne? Postoji mašina koja skida tepih na ovaj način. Zato što, da, jeste definitivno tepih, vidite. Bilo bi teško da sad idete ovako da čupate vi sami, postoji bukvalno mašina za to. Ja iskreno prvi put vidim. Postoji providna WC šolja i možete vidjeti tačno kako funkcioniše kada pustite vodu. Znači ide odande od ozgo, skoro se spusti dole i onda povuče, znate i sami šta je ispod. Bio bi malo čudan osjećaj kakiti na providnoj WC šolji. Ja ne znam da li je to iko ikad uradio, ali eto, to možete raditi ovdje u tom WC-u. Svi imate ovakvu jednu svesku, e pa vidite sada kako se pravi. Znači postoji baš mašina gdje prislonite ovakvu svesku i onda se uvrede taj, šta je trebalo da bude, neka opruga, vidite kako izgleda. I tako se zapravo pravi to. Mislio sam da postoji fabrika koja to pravi automatski, nisam znao da čovjek može da uzme i da ovako sastavlja to sam. Svi imate ili ste bar negdje vidjeli ovaj ovdje držač za šampone, a da li se zali da ga koristite pogrešno? Treba da odvrnete šampon, da ga stavite ovako ispod i onda možete da koristite perfektno, ne morate da ga radite nikad više, nego samo kliknete ovo ovdje, izvučete i stisnete najobičnije. To je to. Još jedna stvar za kuhinju, ja najviše mrzim da otvaram nare. E pa pogledajte kako treba, znači samo ga ovako stisnete, izlupate kašikom i to je to. Otvorite ga za 2 sekunde. Evo, prošlo je 2 sekunde i sve je rešeno. Kada vas mama zove da pokupite stvari iz GPK, pogledajte kako uzimate pakovanje vode. Samo uhvatite za flašu. Ne treba da uhvatite za papir jer će pući i meni se to uvek desi. Znači, znaš koliko me to nervira. Zato ne hvatite nikad za papir, nego samo uhvatite ovako za srednju flašu. I to je sve. A znate da li čaši kada možete da puknete ovo? E pa sad ćete vidjeti nešto što možda niste znali. Ako ima ova linijica, možete nju da stisnete i vratit će vam se nazad vazduh, tako da možete pucati beskonačno puta. Ali čekaj, kako onda ne upadne i ta linijica unutra? Nisam siguran baš da li to radi. Kada otvorite kesicu kečapa, otvorite ovako sa veće strane, da možete mnogo lakše da ubacite pomfrit unutra. Svi otvaraju na gornjem delu i onda ne možete da ubacite apsolutno ništa. Ovo je 20 puta lakše. Kliknite gore za sljedeći video i ne zaboravite, nova kapa je sada na šopu.